Profesional Banja Luka. Pričaju mi sve o tebi najgore, pričaju da znaš gde đavo stanuje, u čije ruke dve te metar odneo, saznaću i to. Pričaju mi sve što na tebe ja znam, sa tvojim mali brod za iznajmljeni stan. I kada putuješ, ti nigde ne ideš, ne znam kako smeš. A samo sam ti ja, na svetu ostalo, od ljubavi sam te. Idemo dalje, za drugo mjesto u konkurenciji klubova, priznanje ide Automoto klubu ProSport Sarajevo. I najbolji u konkurenciji klubova sa 52 osvojena boda su vozači Autokluba Optim.